Početak školske godine je, čini se, uzbuđenje više za sve škole, za svu decu, za sve nastavnike, za sve roditelje. Bilo je svečano prvog dana škole u svim, da kažemo, obrazovnim ustanovama u zemlji, tako je bilo i u Pirotu. Međutim, svečano je u osnovnoj školi 8. septembar iz potpuno opravdanog razloga svih ovih dana, zato što se ova škola priprema uveliko da obeleži svoj dan. Ovoga puta upravo o ovoj temi razgovaramo sa direktorkom škole Olgicom Najdanović. Mnogo aktivnosti, to je tradicionalno, a centralna manifestacija biće organizovana u subotu. Još jedno veliki pozdrav i sve čestitke na početku školske godine i na tome što vam predstoji čestitećemo dan škole unapred, jel tako? Takav je red. Hvala vam. Evo, kao što ste već rekli, u toku ove nedelje mi, pored početka školske godine, obeležavamo i 58 godina postojanja i rada škole 8. septembar. Škole koja je prepoznatljiva po mnogo čemu, škola kojoj roditelji ukazuju poverenje i škola iz koje izilaze deca sa kvalitetnim znanjem, deca sa razvijenim sposobnostima i veštinama za dalje školovanje. U toku ove nedelje imamo veliki broj aktivnosti od likovnih i literarnih temata do sportskih takmičenja koje su u četvrtak i završnica svega je svečana akademija u subotu u Domu kulture. Ove godine se naša predstava zove Školski vremeplov. Ovo je nešto što je, da kažemo, tradicionalno i vi se, da kažemo, pripremljate još pred početak školske godine. Kada se napravi jedan ovako presek, 58 godina nije malo, mnogo generacija je izašlo upravo iz ove škole, a ono što čini se svaka škola danas radi jeste da se bori za svoje mesto. Nekako obrazovni sistem je drugačiji bio pre možda nekih 20-te godina, ali su i danas škole u jednoj tržišnoj utakmici. Jel se slažete sa mnom? Da, potpuno se slažem sa vama. Svaka škola se trudi da deci pruži kvalitetno znanje, da osigura njihovu bezbednost, sigurnost, da razvija socijalne veštine, da se deca u školi osjećaju prijatno, sigurno, da imaju veliki broj drugara i prijatelji, da pre svega ono što je po meni najvažnije i što ja uvek ističem, a to je da budu srećni, da imaju srećno i bezbrižno detinjstvo. Šta je ono što ćete pored redovnih aktivnosti raditi ove godine? Infrastruktura je odlična, to je urađeno, škola je praktično sređena, imate sva didaktička sredstva, sve ono što je potrebno za jedno nesmetano odvijanje nastave, ali pretpostavljam da su neki projekti dodatni samo plus u vašem radu. Da, škola je sređena, bit će sređena još malo više, to je treba da se završi fasada i školsko dvorište, to će biti u nekom narednom periodu. Mogu da kažem da sada imamo kompletno nov nameštaj. Zapravo od Ministarstva prosvete smo dobili projekat od blizu 2 miliona dinara, tako da smo opremili kompletno i učionice starijih razreda novim nameštajem. Takođe, u projektu smo povezane škole, 500 škola u Srbiji i u ovom projektu i upravo su juče pustili brz internet jer čine 650 megabita, što će takođe dodatno poboljšati kvalitet nastave i osavremeniti nastavu. Nadalje ćemo naravno pratiti sve konkurse, donatore, Ministarstvo prosvete, sami ćemo raditi na raznoraznim projektima, aktivnostima, poboljšanju nastave kako bismo deci pružili što bolje, kvalitetnije i savremenije znanje. Koliko je važno da i deca budu uključena u tu vrstu aktivnog učenja? Nije samo potrebno obezbediti im adekvatne uslove, potrebno je njih uključiti da pored onog nastavnog programa koji savladavaju svakodnevno i dobiju informaciju više, da unapređuju sebe i tačnije usmeravaju, da ih vi usmeravate tamo gde su ona najbolja. Da, to je vrlo važno prepoznati sposobnosti dece. Svako dete ima određenu sposobnost koju treba razvijati, treba je prepoznati i raditi na tome. Naravno da su deca partneri kao i roditelji u našem obrazovno-vaspitnom procesu i mi to radimo kroz raznorazne aktivnosti, od slobodnih aktivnosti do sekcija, preko raznoraznih humanitarnih akcija koje smo imali u toku prošle godine, projekata, tako da ćemo nastaviti ove godine sa tim. Već ima nekih naznaka, već sutra treba da se dogovaramo oko jednog novog projekta čiji je cilj socijalna i humanitarna komponenta. Hvala vam na ovim informacijama, još jednom sve čestitke i mi ćemo naravno biti na licu mesta da ispratimo i ovaj događaj. Hvala i vama, evo ja bih ovom prilikom da
učenicima, roditeljima i nastavnicima čestitam dan škole i da im poželim da ova godina bude laka, uspešna i srećna za sve nas. Hvala još jednom. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz osnovne škole 8. septembar. Svečana akademija zakazana je za subotu, ali i pored toga što su tu dodatne aktivnosti, najvažnije je onaj redovan plan i program. Eto, prva nedelja školske godine polako odmiče i sve protiče u najboljem redu. Studio